Njih štedeo. Miki Đuričić je otkrio kako je promenio mišljenje u pobednici zadruge 2 Luni Đugani. Samu sebe pokopala. Ispale glupo prvoj zadruzi, ali i sada. Takva je ona, znam je odlično, bio sam sa njom u realitiju. Ali nije kriva Luna, krivi su njeni roditelji, rekao i on. A onda je ipak izabrao Gagijevu stranu kada su pitanju njeni roditelji koji je okrivio za njeno takvo ponašanje. Gagi mi je super dok mi se na Bela ne sviđa. Nema pravo da napada Lunu zbog veze sa Markom Miljkovićem. Zašto je nije napadala dok je bila sa oženjenim Slobom Radanovićem? Pa nije napadala jer je Slobo pevač jer ima posao, Marko nema posao. Ma neću da pričam o njima, svi oni će uzeti dobre pare od realitija.